Pa ne kupanje, bi mogla da izdrži znači, kupanje, toliko. Jer semen, dobro, ne bi mogla mi. Znači, kupanje, dana, nokti, uši, sve se kontroliš. Micu ne okay. bi mogla tamo posla. Tako da znaš. Tu, od 15 dana je mnogo, Miko. No, tako da znaš. No, ne, ne. Ja se jedno, tri, četiri. Ne bi mogla, pa tamo posla. Pa znam, ali ako se oni žale, a ja nisam žiža u sobi, znači ja ne znam. A oni se žale i sači ja. Ne, tamo. Pa ne mogu da uđem u kupatilo kad se oni tucaju. No. Već ću to da kažem u aleji. Ja ću da ostavim napisano. Kako je aleji? Šta vam to znači? Kakva aleja? Ova crvena. Ona onda ode tamo. Dobro. Pa da. Imate ovde... Pa da. Alejaša koliko hoćete. Ide u aleju da se žali. Pa, žira. Pa ne, da napišeš šta se dešava. A kome se žali? Zašto? Pa da, neće e, da uvaže. Šta? Pa neće da uvaže. A šta se žališ? Zašto? Pa, našto? Pa ako nešto mi bude, kažem, za ubuduće, ako nešto mi... Ti si žiža ozbiljna, ali ozbiljna. Pa naravno sam ozbiljna. Pa nisam neozbiljna, Mićo. Sve što se kaže, Kotar ima jedno 16 značajnih interesa. Sve što kažeš ti na 16 značajnih interesa. Može ovako, može onako, može ovde, može ovde. Pa nije baš da sve može ovako. Ja danas pričam sa njom. Gde si bila? Ja danas pričam sa njom. A ja završavam razgovor, ona ovako priča, ja, jer tako ona ovako, ja ona ovako meni kao. Da. Ma nije njemu to bilo. To nije njemu bilo. Ja, to nije njemu bilo upereno. Pa ja ne. To, a ovdje je sprema Jeleni kao gori, Jeleni kao za mene kao... Ej, to nije njemu bilo upereno. Evo, ova žiža, evo. Sigurno. Evo, a kome je upereno? Jer... Samo reci, u koga je upereno? Ajde, koga, nemam razloga njemu. A koga je upereno? Čim, još. Koga, samo priča sa mnom, u koga je upereno? U koga sa mnom? Samo pričala sa mnom. Ja, ti, Jelena. Niko tu nema. Ali nemam razloga. Ali nema, ali ko bi se upereti i sami smo tu? Nema nikoga. Jelena tamo u krevetu. Nemam razloga. Ali pitan te kome? Baba Rogo simpatična. Ne, pitan te kome? Kome? Nemam razloga. Jedno ti drugo pitan te kome? Ja tebe simpatišem. Jedno ti, ja te pitam odgovor, znači odgovor, kome su radili? Sigurno. I se, pitan te kome su ovo radili? I bude mi žao. Nemam pojma što sam radila. A nemaš pojma? Ne. Tebi? Ne. A nemaš pojma što su radili? Ne. Tebi ne. A znaš to govorim? Zato što uvijek tako nekom drugom radiš kad pričaš. Ne, radim. Molim, pa ti se ovdje poznata po tome da ovo govori. To je tvoj izraz. Nekom drugom moj! Tamo... Pa ja sam od vas naučila. Ne, nisi, a nisi od mene da ja tebi to govorim. Nego to neko ko te naučio govori njemu ne. Ja tebi to, to ti ne zaslužuješ. Ne, ti to ne zaslužuješ. Znači, ja s tobom kad pričam, kažem ti u oči. Ti pričaš sa mnom svima. I ja te razgovor završavamo. I ti kažeš, jeste da i ovako govoriš. Jel li pokažeš na mene i ovako govoriš? Ne, nisi ne. Dobro video. Učinilo ti se. Ljubim te. Šta kažeš? Učinilo ti se. Učinilo se meni, jel? Hajde zakun se sad da mi se učinilo. Kunem se. Ušla tebi. Pitan te kome si pokazalo ovo. Gde smem tebi? Pitan te kome si to pokazalo. Ne, ja nemam srca. Nisi me vidio, ja sam očio. Ja sam se okrenuo ovako, idem i ti ja sokšem i fatam te u to moj kategoriju. Ma kakvi tebi, beži bre. Ja ne... Nemam razloga. Slušaj, Žiža, ti si toliko pokvaren. Jer ja tebe ne, ti si toliko pokvaren. Doživljavam. Ti si toliko pokvaren i podla i zla. Priča sa mnom. Samo sa mnom priča, razgovaram. Ili, I ti ovako doneš, i ovako samo... govoriš. Pa zato... Što je, ti mene provociraš? Pa zato... Ne, provociraš. Ja samo pitam kome je to pokazalo. Ne, a šta hoćeš ti stvari od mene? Oćeš, pitam kome je to pokazalo. I šta hoćeš dalje od mene? Kome je to pokazalo? Hoćeš i ja da tražim zaštitu? Zaboli me, kurac, pitam kome je to pokazalo. To te pita, kako to pokazati? Ne sećam da sam to uradio. A nešao si? Ne. Nešao si? Ne. Ti si jedno govno, e tako. Ja to tebi neću reći. Ja ti kažem da si govno. Jer nisam tako vaspitana. Evo, ja ti kažem da si ozbiljno govno, jer bismo i ti sami. U spavanju je bila Jelena ovde, Jelena ovde. Da. Ti tu, ja ovde i niko više. Ja pričam s tobom. Izvršam razgovor i ja kažem, jel tako ti kažeš, da okreš se Jeleni i ovako pokažeš pravi. I ako ti kažem da se ne sjećam toga... Ne, a nešća si, zaboravila si. A što si se uhvatio toga? Pa zato što je to podlo, zato što je to podlo, pokvareno, bezobrazno. Pa nemaš druge zato što je to podlo, to radi ljudi podli. Ako imaš da kažeš uoči. Ja ti se izvinjavam ako ti se to učinio. A sad kažeš, izvinjavam sam opet govorio da se ne šta. Pa imaš podlo. Jel imam drugih? Reci, brate, jel imam nekih zasluga?
To nije razlog da biti na tebe ljuti, ne, nego treba da mi kažeš, ja nisam budala. Znači, da, to sam pokazao, je smatram da je to zajebancija, to sam razlog, zato smatram da je to tako. Pa ne znam ni sama što sam... Pa ja sam se kod vas poparila, pa reći, fino, bre. Ja sam to uradila. Pa ja sam ovdje čula znaš, psovke, bre. A ne da govoriš, ja to nisam uradila, pa ja nisam to nije tebi. Nikada čula ovakve psovke. Ja, alo, ja te pričam sve, znači... Ali ti ja te pitam, zaslužuješ ja te to. Pitam, zašto si to uradila meni, ako ja to ne zaslužem? Ma zez... Pa reći, zezala sam se. Pa re, znači, nemoj se praviš budala, nisam radila, ja nemam pojma, nije to za... Kaži, fino, ja sam se zezala, tebi. A na moje... Da tebi ja to najmanje... To pripada. To, to je sigurno. Pa ništa, ja danas to pišem znam. Sa njom. Ja ona sami, razumiješ. Nešto pričam, ja tu navratim, ona leže u krevetu. Jelena u svom krevetu. Oh. Ja kažem, Žiža, ja tako, kaže ona, jeste. Ja s okrećenjem polazim i vraćam se ona ovako Jeleni i ovako prema meni. Ja ovo što su trebam da radim. Ja šta imam opet ono da sklanjam? I sad izmišlja kao, pa nije, ja nisam, ja te ne, ti najmanje debe. Kao što sam pokazala, zato što smatram da su takav i takav. I završna priča. O čemu ste pričali, pobogu, kada je došlo? Ne imam pojma. Pa što ste pričali? O čemu ste pričali kada pa je došlo? Ne znam o čemu. Da to uradim. Nešto smo pričali. Ne zna ona ništa. Ona ništa ne zna. Ne sjećam se ničega. Amnezija. Ničega se nešta. Ali zna tako... Ma i pametne stvari smo mi pričali. Ali zna kad ne pije kafu da traži kafu, to zna. Zna kad ne jede da traži da jede, to zna. Zna da lakira nokte na prstima, to zna. Zna da stavi zlatni sat, to zna. Zna da prstima, a ne zna da opere noge, ne zna da se istušira, ne zna da se okupa, to ne zna. Pa ne zna, zauzet ne zna da spava u čistom smjeru, to ne zna. Ali i tekako zna da pokaže kurac nekome, razumiješ, koji je poma, e to zna. Pa ne, uvek je zauzeto, nemoj, Mićo. Nemoj folerantu jedan da priča. Mićo, ovo je zauzeto. Nemoj da pričaš to o meni. Kad ti Jesus, kažem. Nemoj to da pričaš. Jao, vidi moja drugarica. Nemoj da pričaš. Imam dve kutije sam kupila. Dve kese, da kažem. Hvala. To zna. Posle 15 dana zna koliko ima kafe. A ne zna šta je pričao prije dva sata. Dve sam kupila sada. Ufina nije jedan. Mnogo slatka. Kupila sam dve, valjda ću imati do nedelju rana. Dve, jer sam davala. Ko velim da ne kažu zancicija. Ja davala, davala kad jutro su... Ne, ja od ruče nemam kafu. Cijeli život je štedla i štedla da ima u ustima protezu, da ima oboljene nokte, i da ima lošu dušu, zlu u sebi, pokvarenu i bezobraznu. Zato što je dvolična, priča 16 priča o minuti, kad njoj odgovara smije se, kad odgovara priča kontra priče. Pamti kad treba da jede, pamti kad treba da stavi lak na nokte, ali ne pamti kad treba da se okupa. Otraću da pamtim. I onda kad ja to kažem u oči, onda on ljuta na mene. Ne ljutim se, ne ljutim. A nije ljuta na onoga ko mi kaže da smrdi. I neka rekao kaže da neko smrdi, da neko se okupa. Eto. Pala, pala, sve u redu. Ja sam nisam upućena u vašu priču, ali zar se Žiža ne druži sa Jelenom sam? Pa druži se, to je Jelena drugarica. I, meni, i pokazuje na mene kurac kad pričam sa Jelenom. Ne druži, nemoj, Mićo. Šta kažeš? Mićo. Šta? Videla sam što je tako pričao, ti si se okrenula od vrata. A ona kurac. Ne, tako ja sama sebi. Pokazuješ Žiža ovako kurac sebi. Taj kurac Žiža... Uzmi sebi, stavi ga u usta, sebi čuva. Tačno. Taj kurac stavi sebi u usta. Ako tebi je namenjen, kunem ti sebi. Usta ga stavi sebi. Kunem ti sebi. Stavi ga sebi u usta, klošar ko jedna. Klošarska ona. Šta kažeš? Klošar ko jedna, pička ti materna ona. Sram te bilo, džukelo bezobrazna. Ti jebala Jelena materu pičku ono. A, ovo postaje... Klošar ko jedna. Šta ja pametno učiti? Ja sam mislila... Nisam ti ja Miki. U redu. Ja ti Miki nisam. U redu, u redu. Sram te bilo, džukela bezobrazna. Nećeš me isprovocirati, ne. U usta tebe smrdljivo, ne. Nećeš me isprovocirati uopšte. Možeš da kažeš što god hoćeš, ja ti neću odgovarati. E, si ti dobila kafu? Ne pijem ja kafu. A ti ne, ti voliš samo ovu. Ne, ja pijem čaj. Koje čajeve piješ? Zeleni čaj. Govno jedno. Baš je opasno. Brate. Govno. I ovdje... Ja, o Bože, kad će snim da padne. Sam ti džukele kraj. Sam ti džukele kraj. I to Jeleni pokazuje kao pička li ti mater na tebi Jeleni. Svi kao žao mi. Žao mi je. Jedno govno neviđeno.
Še fino pitam, kome to pokazuješ? Nisam ja, ne. Čukjelo, jedna. Jelena, te najdalje bi ti se iskenjalo usta. Našla si prijateljice Jelenu i Macu. Klošarko jedna, klošarska. Zar nije za Macu pričala da je kurva? Pa jes kurva, pa je ne more, i onda plaće, dale pare, pa plaće, ja, ona se bori. Klošarko, jedna klošarska ona. Te ja namječi, nećeš, otići kuza dva dana. Pa pokazuj kurac kad kući dođeš, pička ti materna ona. Da, ništa opasno. I nema nikakve zadaje, ništa. Još ja stavim, još ja ovako stavim, ništa.